Ono što je inovacija u 2020. godini što se tiče novih vakcina, to znaju roditelji koji su već upisali decu u školu, da u 7. godini života deca su dobijala vakcinu protiv difterije i tetanusa i OPV na kašičicu vakcina. E sada će to biti po prvi put tetraksin vakcina, četvorovalentna, koja u sebi sadrži protiv difterije, tetanusa, acelularni pertusis vakcina i IPV, odnosno inaktivisana polio vakcina. Četiri sastojka ima u toj vakcini. To je novina i to je po programu za imunizacije za 2022. i trebalo bi do kraja decembra da dobijemo prve količine te vakcine. A ono što se najavljuje još uvek nije uvršteno u kalendar, koja je vakcina? Pa to su te neke preporučene koje su protiv humani papiloma virusa, rota virusa, ali to još uvek varičela. Znači, ja mogu samo da podsjetim da postoji i imamo vakcinu za varičelu, ovče boginje, s obzirom da su indikacije ograničene, znači na grupe koje su imale mogućnost da se razbole, da bi sprečili tamo gde su trudnice ili gde su majke koje planiraju da rađaju, znači, a imaju decu koja idu u vrtić, nije loše da prime vakcinu protiv varičela, a nisu preležale tokom života. To je ta vakcina protiv ovčjih boginja. I nju imamo. I imamo pneumokoknu vakcinu. To je vakcina protiv ovog pneumokoka koji može da dovede do upala pluća i osim toga što se daje obavezno kod dece, to je ta Simflorix vakcina po kalendaru imunizacije, može da se daje i po kliničkim indikacijama, hroničnim bolesnicima, inzulin zavisnim dijabetičarima, malignim bolesnicima, u ostalom lekari u domovima zdravlja znaju indikacije koje su za pneumokoknu vakcinu. Tako da smo malo proširili spektar tih, da, osobe kod kojih je odstranjena slezina, slabijeg imuniteta i tako.